juče snimila rado i tak, ja sam 0-0 imala ovoga alkohola. 0-0 ste napuhali? Da. A se često svadite s njom ili v čem je problem? Ja sam bil dobar, ovoga malo je kurunjala, kaj ste vi novinar? Da, ja sam novinar. No, no eto, budite sad malo i popularni, ne? Jo, to je to. Ali ovo prvi put da policija intervenirala ili nije? Prvi puta. Prvi puta? Ja tak, bistar i bez veze, tako su me. Prvi, tri sam si, ali moramo biti cijelo noć. Dobro, kad postavim miru na ospom. Dajte, recite vi meni, kaj se je to dogodilo jučer zapravo? Kaj je bilo? Dogodilo se, jer on se je napio, taj Vlado, i onda prije je bilo stalno krađe, kradio je, meni je ukrao, na vrt je išao i kral. Do čega je došao? Došao u kući i tu je kral. I ja sam vikala na njega, normalno, Vlado rekao, ja nisam ne ukusila na vrt ništa, ti već kradeš i nosiš, prodaš. Onda sam se srdila, tak sam ga malo gurnula i on je išao u kući, je išao i uzeo sekiru i tak je i na decu navali, djeca su bežala, a i na mene. I tak sam pozvala policiju. Da. A on neke tvrdi da ste mu nekakve obloke razbili? On se je sve razbil, on, pa sam. On je, šta bi ja. Pa nisam luda, nije on godinu dana tu, pa on već godinama s nama živi. I ja sam lepo kuala uvijek i dala, jer on meni pomagao je. Oko drva i oko tak vrta mi je počel malo štijat. I ja sam ga poštivala, ali sad sve jače, jače, on je skoristil to. I šel je na vrt i krade. Dođe u škrinju, u škrinju. Ide u frižider krade. Pa već je meni to prekipelo. I onda tak je, eto. Znači on je vaš sused? Sused. I on onda to skorištava ako on meni nešto radi. Pomore mi oko vrta, oko drva ili bilo šta. On to skorištava. A vi njega obožavate? Obožavam, bez obzira. Pa mi je drago, sam je. Oće mi pomoći oko svemu. Zato mi ga je žal, evo. A on hoće malo i popit, zar vidi tu čašicu? Uvijek, uvijek. Još sam mu davala i za pijaću. Koji je 2 litre vina, 3 uvijek, i za pivu. Dala sam mu i novce i sve. Pada. I krao mi je. Kral mi je novce sad, ne sad, ove godine, a dosta sad dugo. I više nije, jer sam ga špotala. Rekao, Vlado, nemoj tako, prosi, ja ti dam. Za vino, za pivo, ja ti dam. Nisam škrta. I on je mene poštival tak prije, ali sad je počel, alkohol mu je uzeo mozak.